naišao neko? Nije. A jesi pozvao nekog? Nisam, nemam mobitel. Pa da sam ga zaboravila negdje. Hoćete da vas ja odvezem možda? A problem neki? Znate, on je bio u zatvoru. Ja sam za policiju. I to te jebe. Rekla je da će se vratiti, a nije se vratila. Bratislavija? Da. Postaće otac za 6 mjeseci. Greša, ja više ne mogu ovako. Non stop sam s njim. Šta je? Gore! Ne trebaš se bojati. To je bilo davno. Je sve u redu? Je, sve u redu. Idi.